Septembar je mesec tokom kog ima najviše saobraćajnih nezgoda u kojima učestvuju deca. Zato je deveti mesec uvek u znaku bezbednog učešća najmlađih u saobraćaju. Crveni krst Stara Pazova sprovodi akcije u saradnji sa Savetom za bezbednost saobraćaja, ukazujući na pravilno ponašanje svim osnovcima širom opštine Stara Pazova. Jedna od škola koju su posetili je osnovna škola Vera Miščević u Belegišu, kao i izdvojeno odeljenje u Surduku. Surduk, 14 prvaka ove godine, veliki broj za naše selo. Dosta su zbunjeni i odmah prvog dana moramo da krenemo da pričamo o saobraćaju, o pravilima saobraćaja, o pravilima prelaska preko ulice. Videli ste da ovde na ulazu u našu školu ne postoji pešački prelaz, nego moraju malo dalje da se udalje od škole. Tako da prvi dan već sam krenula da ih vodim na pešački prelaz, da pričamo o automobilima. Evo vidite, dosta traktora, kamiona i tako dalje, jednostavno selo je. Danas je ovo četvrti dan, oni su se već malo osamostalili, neko danas ide sam kući, tako da ću to da propratim, da vidim kako će, da li će uspeti sami da pređu bezbednu ulicu. Kada školska godina počne, obično vozačima treba vremena da se prilagode propisnoj vožnji u zoni škola. Jako je važno da podignemo svest ne samo deci i roditeljima, nego i vozačima o tome koliko je naša najranjivija kategorija stanovništva važna kao učesnici u saobraćaju. Na putu od škole do kuće, pa naravno i posle škole kad idu da se igraju, moraju da znaju kako da se ponašaju. Ja mogu da kažem u svoje lično ime i u ime svojih kolega da zaista imam fantastičnu saradnju sa opštinskom organizacijom Crvenog krsta. Kad god treba nešto, znam da mogu da im se obratim čak i van radnog vremena i zaista moram da kažem da su zaista fantastični i da mi je jako veliko zadovoljstvo da sarađujem sa njima. Važno je da deca od malena znaju osnovna pravila, jer u saobraćaju se samo jednom greši. Mi smo, da kažemo, promovisali ovu aktivnost zajedno sa našim osnovnim organizacijama po osnovnim školama Staropazovačke opštine, tako da smo obišli škole i podelili smo deci određeni materijal. Cilj upravo jeste da se deca podsete na bezbednosti i na pravila ponašanja u saobraćaju kako bi izbegla prosto neke nepogodnosti i neke nezgode. O bezbednosti dece u saobraćaju treba voditi računa svakodnevno, jer svaki dan je 1. septembar.